treći deo priče. Prvi deo Prisjan, videli ste. Drugi deo je Prisjan Kamik. Nasipano je ravno to tamo gdje je trebalo, onaj asfaltirani deo nije. Ovo je sada za Berovicu, to je ono što je u svemu bilo najteže. Ovo je, prolazimo kroz Kamik, to je bilo loše, sad je nasipano kroz selo. Evo, Berovica 4-2. Ovdje smo išli samo džipom, drugačije nije moglo. Nije lako. A vidite kako teško je izlapšeno. A kako ću ja da izvučem? Lakše. Ovaj put je bio katastrofa. Može ipak. Za Berovicu postoje dva puta. Ovo je još Kamik. Sveta je, setio sam se ovaj kmetu Kamiku. On se čovjek borio za Kamik i za Berovicu. Ovo je najpre, sad ja kao stručnjak, ovo je najpre buldožer ravno faktički probijao put. Onda ovi momci prošli, nasipali, ja mislim da je valjano. Ovdje samo da sebe malo hvalim, budala poput mene može da ide. A ovo što čujete, to se žućko ljuti. Vidite koja je to muka. Tu su bili kolotrazi da nije moglo da se prođe. Vidite, to je sečeno sa strane. Aha. Šta ćemo sad? A tu se radi. Ovo je na putu za Berovicu. Srđan Milić mi rekao malo pre da će uskoro moći
da idem, a ovim putem 60 na sat vidit ćemo.